dobrodošli u prvu epizodu u Stranded Deep srpski gameplay. Ova igrica je jako dobra, slično je kao onaj Forest, ako ste nekad igrali tu igricu, dobro je. Nadam se da ovaj avion neće pasti i upasti u vodu i ja ostati na nekim ostrvima. Nadam se to nikako neće desiti. Martini, dobro, onda ovo da uzmem, zapalim, ne shvatam foru zašto bi zapalio nešto što bi pio, ali nema veze. Idemo, ok, popili smo, sam se sad napio, idem da sednem. Imamo i ovaj laptop, lapsi topsi, da vidimo što ima. Kako dobro, ovo mi je omiljeni deo ove serije. Nicht, padamo dole, crknut ćemo. Ajde crkni, jebem te više, ajde crkni, ok, sve stvarno praviš, ajde crkni, jebote, ajde. Bum, evo ga. Ok, idemo ovdje. Nadam se da neće ovo eksplodirati i udarite me. Ok. Idemo na ostrva. Mislim, nagađam sam da su tu ostrva. Ja totalno nisam igrao ovu igricu pre. Ajde, počni, kreni. Loading, ajde. Evo ga. Jao, ide mala ripšica. Ok. Ima jedno malo ostrvo još pored. Super. To je super, imam koljem ovaj kulebe, materinje. Ajde. Who's the king of the sea? I am king of the sea. Zem se. Moram nađemo te ajkule prvo. To je želim da uradim. Baš me briga. Neću ništa da pravim. Neću ništa drugo da radim, samo ću da ubijam ajkule. Tako da. Da vidimo. Šta već je palo drvo? A ne, to je lako, to. Pa nije, pa to sam ja znao na početku, nemojte. Ok, je to? Nije ajkula, to je kamen. Ok. Da moram njega nečega drugog. Ovo je isto jako dobro, isto ima jedan strava crafting sistem. Morate sve baciti na pod da bi mogli napraviti, to je strava. Možete ja volim da bacam stvari na pod. Tako da. Ok, idemo ovdje da vidimo, nema ničega. U stvari ima ovoga, da vidimo što ćemo dobiti. Nadam se da ćemo naći kako hoće ih ubijem. Hoće budem king of the sea. A u sljedećoj epizodi nadam se da ćemo ubiti Great White Shark i onda ćemo krenuti ovako normalni gameplay. Kao što bi trebalo da igram igricu. Mada meni je ovako kad ih povedim spajkule, ja sam predator i onda me boli uvo. Tako da. Idemo, što ima ovdje? Flares, ok. Tu ću sačuvam, ako dobijem flare gun onda može kad bude prolazio avion da me vidi. I ću otići kući kod moje mame i tati. I want to say thank you to mom. Mama, to mom, dad, ok. Gdje su ajkule jebem ti? Ja sam nije to snimao već 10 puta. I ubio sam ovak preko miliona ajkula, tako da više mi smorilo. Ali moram da ih ubijem, opet moram. Dokažem da sam dovoljno jak. Ima jedna igrica kao Srbin bije ajkulu, najgluplja igrica na svijetu, samo skoči na ajkulu kraj, the end. Ali dobro, nema veze. I da se radi Srbiji. Ok, da vidimo. Hoću pući, ok, nisam te vidio. Dođi vamo. Životi kako je nisam vidio. Treba sam da pojačam malo zvuk, vama se vjerojatno jako dobro čuje, ali meni ne, ja sam smanjio ovo. Ne znam da li se to čuje dok snimam ili tako to. Sad sam malo pojačao ovaj mikrofon, ako se ne čuje onda ću morati da stavim na 20% i ima se čuje mnogo više zujanja nego sada. Ja to ne želim, ali moram, da bi mi ljudi razumjeli. Mada ovo je najbolje za sada meni.
kako se meni čini, ovo je jako dobro. Ajde, crkni, brš. Ajde Jovane, crkni, jebem li ti. Već sam te nazvao, dao sam ti ime, ajde sad možda crkneš. Imaš smisla u životu, dobio si ime, ajde. Pusti me. Ajde, usluga, dao sam ti ime, sad ja tebe da ubijem, ajde. Dođi vam, dođi vam. A ludi Jovan, pa nemojte, nije on kriv, tako odgajali su ga da ne umre, ne znam zašto. Pošto je bio retardiran kad se rodio. Okej, idemo, cik, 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 dođi vam. Dođi vam. Jovane, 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 hoćeš da se izgubim, jel to ti hoćeš? Ti hoćeš da se ja izgubim i ja da budem onako u žalosti što sam se izgubio i neću znati da sam bio. I tako te stvari razne. I priče i stvari. Ajde Jovan, dođi sinova, dođi, evo, tako, vidiš. Evo, lepo, crkneš i eto ti, šta sad. Ja ću te nosim, ti će vidiš kako na kopnu, mada si mrtav i čini bi se da ti neko iskopa oči. Mada, dešava se i malo je fizike pokvarano u ovoj igrici, znam, ali šta radim, tako je to. Ne brini Jovane, sačuvat ću sve tvoje dijelove, u stvari poveću ih, ali nema veze. Ipak ću te koristiti, još jedna ajkola, idemo nju da umremo. Da je ubijemo. Idemo. King of the sea, king of the sea, king of the sea, king of the sea, king of the sea. Idemo. Jedno je tamo Great White Shark, to ti je ona velika bijela. Da vidimo Jovanovog brata. Jovanaz. Žorž, da, vi ćemo ime Žorž. Tako da. Žorže, gdje si? Jebem ti, izgubio se Žorž, on je retardiran isto. Ako niste primetili, ne vidim ga nigde. Što mene napada? Brat se boji mene, pošto sam ja ipak king of the sea. Dobro, idemo nazad. Vratimo se. Tamo da odnesemo ovaj kako zove čamac. Tamo na površinu. I onda će da nastavim da ubijamo ajkule. Jaha. Gdje je od nje? Okej. Da vidimo. Planiram što ću radim. Kako ću da ubijem ovu kako zove Great White Shark. Zato što sam mnogo... evo ga. Idemo. Još jedna ajkula. Dođi vam. Jesi to ti Žorže, ne mogu te... Svi ste mi nekako isti. Ružni ko pičke. Ajde, Ej, mali, hajde, ne znam ko si ti. Ali si mnogo brz. Jebem ti sardinu. Pičku materinu usra se sve. Mislim da se zaletela ova ajkula na mene. Dođi vamo. Dođi vamo. Nemoj da bežiš, pa šta si ludlače, šta ti se usro odmah. Ajde, dođi vam. Dođi, evo, neću čekam, Marko. Što sam dobio boginje, u pičku materinu. Što ih nisam prelažao kad sam bio mali. Ok, nema veze. Morat ćemo naći antibiotik, ali ne stvarno, u ovoj igrici imaju antibiotici. Nađite ih onako u brodovima i sve to, ali... Crkni. Ajde, nikad nauči. Ako hoće barem da pobegne na mene, što onda ide ka ostrovu, ja idem ka ostrovu isto. Taman, usput mi je. Da te zakoljem i onda da odem. Ajde, dođemo. Evo ga. Tako, bravo. Pametna džukala, ajde, idemo. Evo još jedna. Super, sad sam mi polomio ruku i imam boginje pupička, ova materina. Laživa, idem i onog tamo dobijem. Ovo je Žorž. Čini mi se da, ovo je Žorž. Žorže. Ovo vidite, on je retardiran, on se vuče po ovako zemlji i on ne shvata da on može pliva ovako iznad. Još gore nego sam se vuče po zemlji. Evo ga. Ovo izgleda ne naučio, bravo. Onda i dalje isto radi. I dalje je jako blizu dna, tako da, retardiranje. On misli da je kao hoverboard, da mora da bude, znaš, tako iznad malo zemlje i to je to. Da, te gluposti i te priče, ajde, crkni. Ne, dođi vamo. Ne tebe zovu, brate, neki kao
Čajkula, da, to je to. Hara Čajkula ću se zovem koji porastem. Mislim sada sam Hara Čajkula, dođi vam, hej. Evo ga, vidiš, navikao se pa da, mama ga tako stalno zove, jebem ti ode on. Vidite, stalno ide na dno, neko jebe ga glupog. Desi, dođi Žorže, idemo gore. Jebem ti, bre, ode on, ko zna gdje, u dubine. Vazduh. Ok, živ sam, jebem ti ode. Ok, Great White, idemo i na nju, boli me uvo. Vjerojatno ću poginem, ali sad je dan. Prvi put se bijem sa velikom belom kad je dan i tako će biti lakše mnogo. Tako da sad ću da jebem mater. Dođi vam, gledaj kakav je, on star, retardiran. Ajde, dođi vam. Faca mu je Grumpy sad, onako kao Grumpy Cat izgleda. Dođi vam. I više Grumpy. I tamo ono što ste malo pre vidjeli, tamo, u tome možete se sakriti od ajkula, tako da ne mogu vam ništa. Na primjer kao ova bentolčina ovdje. Ajde, crkni. I ne znam što se u ovoj igrici ne bi trebate zovu Great White, pošto si očigledno crn, ali šta da ti radim? Nisi ti kriv, oni su se tako nazvali. Pošto po meni više liči da si crn nego bela, ali nema veze. Dođi vam. Dođi vamo, pa šta ti je, vrati, šta si sad ti pokenjao? Sav, ajde, šta si skenjen, ajde. Sad će ona se sakrio unutra od mene. Vidite, ja sam King of the Sea. Tako da, ne mogu mi ništa. Gledaj, ja mogu, brate, veliku belu da ubijem. Pa šta je ovo, pa nema, mislim, gledaj, je crkva, nije, činilo mi se. Koji, klanje, ajde, crkni više, šta ti je, šta si se sad skenjao da ne crkniš, dođi vam, gledaj, ne da ideš, sad će pobegne, znam ih, takvi su ti oni tako pobegnu samo i eto, kraj, evo ga, on misli sad je pobegao i sad ga ja ne vidim, a ja ga stari vidim, ajde, dođi vam, voli me ovo koliko je sati bre, šta me briga, tek je 2, tamo imam vremena da te zakoljem, dođi vam, dođi kući, dođi mam, dođi tati, ajde, dođi brat, ok, ne nasjedam na tu foru, će se još udavim još malo, a? To vi pokušavate. Ok. Trenutno se nalazim u pičkoj materini, pošto ne znam da se, evo još jedna tamo bela, velika bela. Dobro, nema veze. Idem, vraćam se kući. Idem da vidim šta rade ovi Žorž i Jovan. Ko zna. Možda su ovi preživjeli. Ne znam kako, pošto sam ih isekao na delove, ali ko zna. Žorž bi uvijek bio nekako to, evo još jedna bijela. Dobre, sad ću nju zakoljim. Ljudi, jebote, ja ću sve pobijem, neće biti nijednog živog stvorenja ovdje u ovom moru. Zato što sam ja King of the Sea. Ali u stvari ne znam, neću da ubijem. Hoću se kasnije to da ima za sljedeću epizodu. Hoću sad samo da nađem čamac i odem na kako se zove, Oršinu i ne znam šta ću radim. Vratno ću kuvam ovo, da pečem, ne znam šta ću radim sa Jovanom i Žoržem i ne znam da li idemo u pravom pravcu. Nadam se da idem, pošto se tamo mnogo hrane ima. Mislim, Jovana i Žorža ima dosta tamo, tako da. Idemo. Ako me prati ova velika bela da dođe da je ubijem, ali da me ne prati, pa naravno vjerojatno me vidjela šta sam radio u ovoj drugoj. Nema šta. Mene treba da zovu, stvarno naravno kažem Hara Čajkula, to je to. Idemo. Ne znam da li je ovo moje. Sad ako su ova dva zajedno, onda nije moje. Ako je ovo odvojeno, tamo vidite tamo ispred. Vidite ovo malo tapček su bile, tu da je ok, tamo. Ako to odvojeno, onda jeste vjerovatno moje. Tu ćemo naći uskoro onda moj čamac, onaj žuti, posrani. Ovo jeste moj, da jeste. Vidim po ovom drvetu ovako. Dobre ljudi, uspjeli smo, vratili smo se. I ništa nam nije, sem da smo slomili ruku i otrovali se, vjerojatno ćemo crknemo u sljedećoj epizodi, ali nema veze.
Jer bi to bi bilo to za današnje epizode, ljudi. Ako vam se sviđa ovaj serijal, onda lajkujte i šerujte ovaj video, a ako vam se sviđa moj kanal, subscribeujte i sad ću poljam zovem krompire, a vidimo se mi u sljedećoj epizodi. Ćao ljudi!